Kulk, zašto si zaključan unutra? Izlazi! Neću da izađem. Zašto se ponašaš kao devojčica? Plačljivče. A ti si plačljivac. Kulk, jesi li nervozan što nismo išli u teretanu s tobom? Ne, moji roditelji me šalju u sportsku školu. Više neću moći da idem na kampus. I kako je to naš problem? Mi ti ništa loše nismo uradili. Mi smo ti prijatelji. Odlazite, ne želim nikoga više da vidim. Pa dobro, ostani na WC šolji onda. I nastavi da plačeš kao devojčica. U redu, idemo. Hulk je takav plačljivac. Uvek sam govorio da ga trebamo izbaciti iz tima. Društvo, Hulk ima pravih problema. Više neće moći da ide na kampus. Moramo da ga podržimo. Da, slažem se. Moramo ga podržati. Prijatelj nam je. Da, ja mislim da ga trebamo podržati. Idemo. U redu, društvo, smirio sam se. Gde ste? Hej, društvo, gde ste? Šalio sam se. Vi ste mi prijatelji. Hej, gde su svi? Ni učitelj Max nije tu. A, mora da se kriju. To je čudno. Hej, devojke, ušao sam u slačionicu. Ne virim, kunem vam se. Nema ni devojaka. Gde su svi otišli? Društvo, gde ste? Više nisam nervozan, kunem se. Društvo, gde ste? Gde su otišli moji prijatelji? Jel ovo neka sprdnja? Hulk, mi te volimo! Hulk, mi te volimo! Ura! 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 Društvo, imam loše vesti. Moji roditelji me šalju u sportsku školu. Neću više moći da idem na kampus. Jao, svi ćete mi nedostajati. Okej, Hulk, samo nemoj da plačeš, molim te. Da, cool momci ne plaču. Ne znam za vas, ali Hulk je bio moj najbolji prijatelj. Pa, meni neće nedostajati Hulk, jedno me zatvorio u ormariću. Da, sećam se. A da li se sećaš zašto sam to uradio? Naravno. Daj mi ih ovamo. Knjige. Goofy, uništi ih. Okej, bit će uređeno. Fresh, pomeri se. Jo, to boli! Šta si to uradio? Zašto si bacio moje knjige kroz prozor? Goofy, ti si baš lud. Praznoglavi! O, dođavola. Ne, nisam to mislio, bro. Nadam se da nisi ljut. Nagrabusio si! Ti si pogodio Hulka, bežimo odavde. To je to, Dilane, prekršio si svaku meru. Hulk, to nisam ja, to je bio Goofy. Zašto me sad lažeš? Video sam kroz prozor da si to bio ti. Hulk, slušaj me, hajde da pričamo kao civilizovani ljudi. Skloni se od mene, luzeru, inače ćeš i ti dobiti svoje, razumeš? Okej. Hulk, zašto si me stavio na ovaj ormarić? Plašim se visine. Ne zanima me, sedit ćeš tu ceo dan i razmisliti o onome što si uradio. Hoćeš i ti da se popneš gore? Ne. A ti? Ne. Možda hoćeš ti? Ne želim ni ja. Ja se samo sećam najsmešnijih trenutaka s Hulkom. Kao kada smo ukrali tatin auto. Da, to je bilo cool. Ja prvi put ovo radim. Osjećam se kao u filmu Fast and Furious. Zamisli lica svih ostalih kada nas vide u ovom autu na kampusu. Ja ću biti za volanom. A zašto to, Hulk? Zato što ti nemaš vozačku, a ja imam. Ako nas policajci uhapse, onda će pozvati tvog tatu. Znaš šta to znači? Okej, da se zamenimo. Hulk, da li uopšte znaš da voziš? Ma znam, nego ovo mi je prvi put da vozim Porsche. U redu, idemo! Idemo! Uhuu!
šta mene najviše nervira. Bodybuilderi. Znate zašto? Zašto? E pa eto tako. I onda sam mu ja pokazao ovako. O, Benz, pogledaj. Hulk nosi tvoju Lauru u naručju. Nemaš šanse, jel on totalno poludeo. E tako lagano se nabacuje Lauri. Benz, hoćeš li da taj bodybuilder popriča sa mojom palicom? O, da. Neka porazgovara malo s tvojom palicom, da dokaže da nije kukavica. Da, Dak, idi i pokaži mu. E pa gledajte i učite, druškani. Stvarno me nervira kada nas zove druškani. Hej, Hulk, ili kako god da se zoveš. Možda se zoveš Spider-Man. Hulk, mislim da si to ti. Laura, sačekaj, nastavit ćemo. Šta hoćeš? Ništa, ali ti se nabacuješ tuđim devojkama. Možda će moja palica popričati s tobom, znaš? Inače, upoznaj Bum Buma. Znaš šta, bejzbolisto? Uzmi tu palicu i... Hej, ne moraš da budeš grub. Ups, promašio sam. Promašio. Da probam opet? E čoveče, baš teta što je promašio. Da ga nije promašio, ništa ne bi ostalo od tog Hulka. Pogledaj, čini mi se da Hulk nije baš srećan. Ja, molim te, nemoj, upiškiću se. Namokriće se. Hulk, znaš, ja nemam ništa protiv tebe, ti si mi najbolji prijatelj. Ali nikad neću zaboraviti kako si mi razbio telefon i pocepao domaći. Hulk, samo budi pažljiv, ovaj telefon mi puno znači. Ma naj, zašto se nerviraš? Veruj mi. Ups, malo sam preterao. Hulk, znaš šta da radiš sa ovim? Da, da, znam. Da uradim sec, sec. Hulk, nemoj da si se usudio. Tako mora, nice, tako mora. Društvo, koji je naš moto? Cool momci ne rade domaći. Hulk, šta si to uradio? Molim te, zalepi nazad. A kako će to da uradi? Uopšte i nema lepak. Hajde, molim te, zalepi. U redu, zalepit ću. Evo, gotovo. Okej, nice, nemoj da se ljutiš. To je samo zabava. E, tupane. E, također se sećam kad sam ja prvi put došao na kampus. Kako me je Hulk isterao s mesta. Od tada pamtim da mu je levica jača od desnice. Hej, mislim da si pobrkao nešto. Ja tu sedim. Pa sedeo si ti, sada sedim ja. Ja sedim ovde, Bubble mi je rekao. Okej, da vidim ja. Bubble, što se ovde dešava? Druže, kunem ti se, sam je seo tu. Okej, Novajlio, znaš šta je jače od moje desnice? Šta? Moja levica, razumeš? Meni je iskreno drago što Hulk napušta kampus. On mi je ukrao devojku. Ljubiš? Znam, ja sam profesionalac. A ja se sećam kada je Hulk pomogao Mandy da izmeri dužinu suknji. Šta, stvarno? Da. Oh, ti imaš najkraću suknju. Baš kratko, 27 cm. 27 cm? To je nepristojno. Mogla je da dođe na kampus i gola. Hvala ti na savetu, možda sledeći put. Dobro, Hulk, ti izmeri Gabinu suknju, mada je očigledno prekratka. Da, stvarno je kratko. Mandy, a zašto ja? Jednostavno, može mi se. Također se još nečega sećam. Hulk i Kamil. Šta? Ozbiljno? A čega se to sećaš, Mandy?
ovoga se sećam. Pa, Kamil, šta vi momci radite? Pa, ja sam super. Htela sam da ti kažem... O, ne. Šta bre? Jao, nagrabusio sam. Druže, razumem da ne podnosiš Mandy, ali zašto si morao da je nokautiraš? Kamil, nisam to namerno uradio, samo je stala ispred mene. U redu, pravit ću se da nisam video ništa. U redu, društvo, moram da idem. Autobus polazi za 10 minuta. Ne mogu da zakasnim u novu sportsku školu. Društvo, zašto sedite ovde? Hajde da vidimo naše nove prijatelje. Društvo, nedostajaćete mi. Volim vas sve. Kampus je jedna velika porodica. Ćao! Ćao!